Odbio je 300.000 evra da ućuti, a onda su mu uhapsili oca od 70 godina. Naš gost je, ako Bog da, budući ministar poljoprivrede koji će raščistiti leglo kriminala i korupcije u Ministarstvu poljoprivrede, a spreman je da čak pokloni deo svoje parcele sa svoje zemlje za izgradnju novog zatvora za ove režimske gulikože. Naš gost je Aleksandar Glišić, poljoprivrednik, diplomirani ekonomista i predsednik izvršnog odbora Pokreta poljoprivrednika Srbije. Aleksandre, hvala što ste tu još jednom i ajde, oni koji prodaju, odnosno poklanjaju Generalštab, uhapsili su vašeg oca. Zašto? Želim više detalja od toga, jer ste već govorili u Srbin Info, ali ovde kako to i zašto? Evo, pre svega, dobar dan Nikša, vama i našim gledaocima. Drago mi je što sam opet ovde kod vas. I kako je otac sada i koja je situacija? Hajde da krenemo redom. Prvo ste me pitali zašto sam odbio i kako 300.000 evra. Oni su poslali, pošto ova vlast ona radi po principu pritiska na ljude i pritiska na neistomišljenike. Seljaci sad tu nisu neka relevantna kategorija koja može da izvrši direktno uticaj na promenu vlasti, ali može da pokrene lavinu koja je nezaustavljiva. Ja sam jedan od tih ljudi koji je bio pokretač te lavine da se ova vlast, ajde da kažem, preturi u jedan sunovrat i da dođu neki normalni, čestiti i pošteni ljudi kako bi izveli ovu državu iz ove novonastale situacije, iz ove krize u kojoj se trenutno nalazimo. Ove jedne okupacione demokratije gde se stvara privid da smo mi slobodni ljudi, a u stvari smo debeli zatočenici, mi smo bukvalno robovi ovog sistema, ove vlasti, a verovatno i dobrog dela tih stranih konzorcijuma i kompanija. Što se tiče direktno nuđenja novca meni lično, bilo je to pre jedno 3-4 meseca, ne sjećam se ni ja baš sada. Kako su vam uopšte pristupili, mislim? Pa evo, poslali su jednog čoveka, koga ja nisam do tog momenta poznavao. Kako vas je kontaktirao? Kontaktirao me telefonom. Rekao je da je dobio moj broj od zajedničkog prijatelja i da li možemo da se sastanemo. Ja sam rekao nije nikakav problem, pošto sam ja dostupna osoba svima i uvek sam dostupan, uvek se javljam ljudima na telefon. Izašao sam u susret. Je li zvučao sumnjivo? Ne, zvučao je sasvim fino i učtivo. Dobro. Seli smo u jedan lokal u Kragujevcu, kafić, i on je čovjek bez okolišanja rekao kolika je cifra da Pokret poljoprivrednika Srbije prestane sa ovim aktivizmom što se tiče samog direktnog uticaja na rušenja vlasti Aleksandra Vučića, kolika je cena i šta oni mogu da urade lično za mene, da bih ja ljude koji su sa mnom u Pokretu poljoprivrednika skrenuo sa ovog puta kojem sada idemo, da ih skrenem nekom stramputicom i da mi podržimo pokret za državu i narod koji pravi Aleksandar Vučić, to je ćerka firma SNS-a, ajde tako da kažemo. Ja sam rekao da mene to uopšte ne interesuje, da mi novac nije prioritetna stvar, da je meni cilj da ja što više ljudi zadržim na selu, da što više ljudi ostane da se bavi nekim, znači, tradicionalnim, patriotskim, rodoljubivim stvarima, jer ja sam prvenstveno čovek koji voli ovu državu, ja ne volim ovu vlast, ali moju državu, ja najviše na svetu volim, ja bih sve učinio za tu moju državu. Znači, isto tako i za selo i za ljude koji žive na selu, jer ja sam porastao na selu i dan danas živim, vodim jedno veliko porodično poljoprivredno gazdinstvo koje ima tradiciju dužu od 4 veka, tako da meni je cilj da što više ljudi zadržim i da što više ljudi ostane na tom selu da nam se to selo ne bi ugasilo. Da, mislim, kako se uopšte on legitimisao da ima akreditaciju od Vučića da to radi u njegovo ime? Mislim, šta ja sad pošaljem nekog drugara da tako pregovar sa vama ili sa nekim i nudi mu neke velike pare da pristane uz Vučića i šta, kako dokazuje da je to on, mislim,
To, pazite, Da to zaista u on nečijem. on nije imao nikakvu akreditaciju, odmah da vam kažem, nikakav papir, ništa nije imao. Znači, imao je samo reč i ja da sam prihvatio, čovjek bi bukvalno izvadio pare iz torbe i dao mi ovako preko stola, ja te pare stavio u džep i otišao svojoj kući. Znači imao ih je sa sobom? Imao ih je sa sobom, naravno. Imao ih je već sa sobom? On je imao već taj novac sa sobom. Tako da sam ja mogao taj novac da stavim u džep, da odem svojoj kući, da riješim neka svoja lična pitanja, ali ja to jednostavno... A Srbiju ko šiša? A Srbiju ko šiša i taj naš pokret poljoprivrednika, jednostavno ja to nisam hteo, jer ja nisam ušao u ovaj politički mulj da bih se lično bogatio, da bi radio nešto za sebe, već da bi radio za opšti interes i sela i poljoprivrede i Srbije. Da, inače, šta još mogu, oni taj vaš, mislim, bilo čiji odgovor, ako neko pristane, oni naravno to sigurno snimaju, pa čak i da se predomisli i reće, evo, pustit ćemo mi ovaj snimak kako ti se predomislio. Znači, tu je već gotovo. Samo ako... Apsolutno, oni bi uvek to zloupotrebili, bilo na ovaj ili na onaj način. Kada su videli da ne mogu da me kupe novcem i da meni novac nije prioritetna stvar u životu, da sam ja čovjek idealista, a ne materijalista, onda su mi udarili po porodici. To kako uopšte, zbog čega hapse čoveka od 70 godina, jel postoji neki pravni osnov? Apsolutno nikakav pravni osnov. Naš tim advokata iz Pokreta poljoprivrednika Srbije radi već na tom slučaju. Oni su došli na moje porodično gazdinstvo, uhapsili mog oca, skinuli ga bukvalno sa traktora i priveli u policijsku stanicu Topola bez ikakvog naloga, bez ikakvog sudskog rešenja, znači bukvalno bez ičega. Došli su isto kao što je ovaj došao da mi ponudi novac, tako su i oni došli i na riječ odveli čoveka. Bez ikakve sumnje, znači bez bukvalno ičega. Jer oni rade na tome da se seljaci u Srbiji razoružaju, ne samo seljaci, već i građani. Jer to nikada u istoriji Srbije nije bilo da se srpski narod razoružava. U pitanju je bilo šta? U pitanju je bio legalni pištolj. Da, ali da bi se legalni pištolj oduzeo ili nešto, zašto bi se uopšte hapsio čovek da bi se... On jednostavno nije hteo da preda svoj pištolj, jer on je učesnik 2 rata. Znači i 91. i 99. Pištolj mu je ratni trofej koji je legalizovan, čuvan je bio u adekvatnom sefu, policija je to videla, imao je oružani list, imao je dozvolu za posjedovanje tog istog pištolja, znači bez ikakve osnove. A bio je zahtev da ga preda? Oni su taj dan doneli zahtev ujutru, rano kod mene. Znači, lično su meni se obratili i pitali me da li ja mogu da urazumim oca, na što sam im ja odgovorio da je moj otac punoletna osoba i da njemu ne treba tutor i da je čovjek potpuno psihički zdrav, ne mogu ja da odlučujem u njegovo ime. Pitali su me da im ja predam njegov pištolj, mislim što je smiješno, vrlo degutantno. Pa to je ono, aha, znači imate pristup, to znači da... Tako je, to oni pokušavaju. To je taj trik, imate pristup pištolju, pa da odmah se oduzima, jer može samo vlasnik da ima pristup. Apsolutno, samo je on imao pristup. Njemu je pištolj bio razdvojen od okvira sa municijom, imao je znači adekvatno čuvanje, imao je oružani list, imao je čovjek dozvolu. On taj generalno pištolj jedino je upotrebljavao znači da puca kada su božićni praznici, jer to je u delu našeg folklora, kao i svuda u Srbiji, da se za Božić ajde da kažem, šenluči, puca se, da bi se oterali zli duhovi. To je u duhu našeg folklora. Tako da, bez ikakve osnove, on nije konfliktan čovjek, nije imao nikakav problem, nije nikome pretio i tako dalje i tako dalje. Na što je meni jedan policajac koji je došao ujutru pre nego što se sve to dešava, rekao je meni ovako indirektno da sam ja državni neprijatelj i da oni mora da me smire. Znači, to je način da mi vrše pritisak na porodicu da bi oni mene smirili. I onda su, otišli, a on nije hteo da ga preda? Ne, Što su oni tražili da ga preda? Mislim, po kom osnovu da ga preda ako je legalan? Ne, nisu imali nikakav osnov. Prvo, on nije bio tada tu kada su oni prvo došli kod mene. Međutim, ja sam ih pitao da li vi imate nešto od suda, imate neki sudski nalog za oduzimanje. Ne, kaže, mi imamo naš nalog, to je nalog policije, kaže, mi smo vlast.
Na što sam ih ja ispravio da oni nisu vlast, već izvršioci vlasti, jer dobar deo policije je neobrazovan, neškolovan i oni čak i ne znaju kakva su prava građana. Tako da oni zloupotrebljavaju svoj položaj da bi plašili običan narod. Međutim, mislim da su ovog puta naleteli na pogrešnu osobu, tako da ćemo mi pokrenuti jednu veliku akciju, ne samo što se tiče mog oca, već što se tiče cele Srbije i tog nelegalnog i neustavnog razoružavanja građana. Jer mi imamo slučaj, recimo, da su dole u Doljevcu i Nišu pre par meseci nestalo oružje koje je privremeno oduzeto iz policijske stanice. Čekajte bre, pa ako oni nama oduzmu oružje, a naše to oružje se pokrade, pa znači sutra neko može sa tim pištoljem mog oca da bude ubijen i onda da se nakači mome ocu ili meni ili bilo kome iz moje porodice da smo mi to uradili. Jel' tako? Pa ne samo to, dve stvari su tu, jedna je da se naoružava Ćaciland, a druga je, to smo već videli po izveštajima, da su ovi migranti tamo po šumama kad su pucali bili naoružani automatskim oružjem koje je pripadalo vojsci Srbije. Eto. Dakle, to je stariji oblici oružja koji više nisu u upotrebi i onda su fiktivno rashodovani ili uništeni ili navodno prodati, međutim prodati su ilegalno tim teroristima među migrantima. I te kriminalne radnje proističu verovatno od tog ukradenog oružja iz policijskih stanica. Znači, ako neko preda oružje u policijsku stanicu kao privremeno nešto oduzeto i to nestane, kako će tom čoveku to biti vraćeno? Pa čekajte, znači ako se krade iz policijskih stanica, onda smo mi totalno nesigurni, šta da kažemo mi obični ljudi, ako se već iz policije krade. Znači, u ovom slučaju, da bi se suzbio kriminal i korupcija u ovoj zemlji, treba da se raspusti dobar deo policije i dobar deo sudstva, da bi ova država postala pravna država. Da. Rekli ste ne samo da nećete prihvatiti nikakve pare, ni verovatno ni ultimatume i ucene, nego ste spremni da poginete za vašu borbu, da kucnem, da kažem, mi vam želimo dug život. Apsolutno. Pazite, ja sam već i na početku rekao, ja nisam ovde ušao iz nekog materijalnog aspekta, ja sam ovde ušao iz idealističkih ciljeva. Jer naše selo je toliko degradirano, poniženo, toliko ljudi gubimo na selu. Ovo je pitanje za ove bezbednosne službe. Mi nemamo dovoljno hrane za svoje građanstvo. Mi uvozimo 50% hrane. Da nam se desi sada neka nesreća, kao što smo imali sankcije, ne daj Bože, 90. godina ili COVID sada, mi ne bi imali hrane da prehranimo svoje stanovništvo. A vidimo ovde u okruženju da je dobar deo neprijateljski nastrojen prema nama. Evo imamo sad recimo ovaj vojne saveze Hrvatske, Kosova, Albanije. Znači oni nas jednostavno okružuju, ali svi to gledaju kao sa te vojne strane, sa tog vojnog aspekta. Niko ne gleda da smo mi recimo u jednom ratu hrane. Zapravo, mi uvozimo, to ja vrlo često potenciram i ja sam direktno kao poljoprivrednik pogođen i kao većina mojih kolega poljoprivrednika koji su pogođeni. Mi imamo kartelsko monopolističko tržište. To je strašno. Kod nas se ne zna više šta se uvozi. Mi zapravo nemamo svoju proizvodnju. Kaže, iz naše zemlje se izvozi. Izvozi se, ali se ne izvozi naša roba. Mi smo postali piljari, trgovci. Mi prodajemo tuđu robu. Preko naših tih eksport-import firmi koje uvoze i izvoze hranu, oni samo rade takozvani reeksport. Jer oni kupuju tuđu hranu, onda je predeklarišu kao srpsku i prodaju je dalje. Većina hrane je falsifikat, koja nije proizvedena uopšte u Srbiji, jer lažiraju se podaci, lažira se kvalitet, sve se lažira. Imamo mnogo plagijata, mnogo imamo surogata hrane koji uopšte nisu prirodna hrana, jer svaka majka treba da se zapita kada da detetu svom mleko šta mu zapravo daje. Jer mi u Srbiji sa 6,5 miliona stanovnika imamo 150.000 krava.
To je znači ovako zvaničan podatak. Od toga imamo sigurno 30-40 hiljada tih fiktivnih krava preko kojih se pere to uvozno mleko u prahu, jer oni prikazuju to na terenu da je to pomuženo tamo od neke krave iz nekog sela, a u stvari to je surogat mleka, jer tamo tako se pere novac. Jer imate prosta je matematika. Imate 150.000 krava, imate 6,5 miliona stanovnika. Znači, da preračunamo prosto, znači jedna krava treba da dođe na 45 stanovnika otprilike. Znači, jedna krava ta treba da da i mleko, i meso, i jogurt, i sir, i pavlaku, i kefir, i kiselo mleko. Pa da li je to moguće? Nije moguće. Ne može. Tehnički je neizvodljivo. Međutim, oni kažu, seljaci proizvode, ima viškova mleka na terenu. Ja nisam stočar, ja se ne bavim tom proizvodnjom, ali vidim jednostavno šta se radi, jer oni uvezu to mleko u prahu i onda domaće prirodno mleko seljaci ne mogu da prodaju, onda uništavaju krave, jer to i jeste cilj, da nas orobe, da budemo zavisni od uvoza hrane, onda mogu da nam rade šta god hoće. Znači, kada jednom budemo zavisni od uvoza hrane, tek ćemo onda da se suočimo sa problemom, jer više neće da ima ko da nam proizvodi hranu na selu. Seljaci će da nestanu. Mi godišnje gubimo 40.000 ljudi na selu. Deo premine, deo se oceli u grad, deo jednostavno batali da se bavi poljoprivredom, jer poljoprivreda više nije profitabilna, a to je jedini obnovljivi izvor koji može da ovu državu pokrene i da izvede na pravi put. Samo poljoprivreda i delom energetika. Šta to znači? Poljoprivreda je obnovljiv resurs. Može da se pokrene proizvodnja. Imamo kvalitetno zemljište, imamo vode, imamo strukturu da možemo sve da proizvedemo, ali smo izgubili stanovništvo na selu, nema više ko to da radi. To je veliki problem. Ja bih hteo da napomenem da je vaša borba i naša borba i zato pozivam gledalce da zaprate ovaj kanal Pravi odgovor, time pomažete na borbu za bolju Srbiju, za zdraviju Srbiju sa zdravijom hranom i bez korupcije. A da nastavimo, pre nego što pređemo, se vratimo na ovo što sad pričamo, hteo sam da vas pitam i šta je sad sa ocem vašim, koliko je on držan i jesu oni podigli kakvu prijavu, krivičnu optužnicu, šta? Ne, nisu podigli ništa. Koliko je dugo? Držan je nekih možda 7-8 sati. Čovjek je imao veliki skok šećera, bio je životno ugrožen, imao je šećer preko 23. Uveče, ja sam kada sam stigao iz Beograda, pošto nisam bio kući, bio sam u jednoj TV emisiji kod Dejana Zlatanović, kada sam stigao kući morao sam da ga vodim u hitnu. Čovjek je doživao stres i dalje se oporavlja od tog stresa. Jednostavno, ne mogu da kažem da su ga oni fizički maltretirali, nisu, ali to psihičko maltretiranje i to svlačenje čoveka s traktora, vođenje u policijsku stanicu gde ljudi gledaju, mi smo jedna porodica od ugleda koja se bavi, napomenuo sam već više vekova, voćarstvom, čuveni smo, bili smo lideri u toj proizvodnji voća, u proizvodnji grožđa, tako da je to jedno poniženje za našu porodicu, da se čovek hapsi kao kriminalac, njima tone i tone droge prolaze pored nosa, a oni hapse seljake po Srbiji. Mislim, to je stvarno poražavajuće i nije uopšte prihvatljivo da se tako policija ponaša prema svom građanstvu, od koga inače ona dobija platu. Da, i rekli ste poreklo vaše porodice, stotinama godina se bavite tim poslom. A zašto se krije poreklo ljudi koji su na vlasti, kojim je bio džed, kojim je bio prađed? Pa u Americi za svakog glumca, možete na Wikipediji da pročitate kog je porekla, pa s očeve, sa majčine strane, babe, dede, znači, pa i za svakog političara. A kod nas je običaj da, pa to je bio narodni običaj da se zna iz koje si kuće. A sada... Pazite, na selu se i kada se stoka parila, gledalo se s čime se pari, a da ne pričamo o ljudima.
direktno, kad ste već malo pre pomenuli Ameriku, kod njih ima jedan zanimljiv zakon. Ne možeš da budeš predsjednik Amerike ako nemaš biološko dete. Bar jedno. Znači, oni imaju takav zakon. Vidimo ovde kod nas može da dođe, kako mi seljaci kažemo, iz kukuruza neko i da bude predsjednik vlade, gospodin, gospođa, tetka, čika, šta je već ova gospođa koja je na čelu ove naše, ona je u stvari na čelu Skupštine, bila je premijerka. Nije ni bitno, nije ni vredna pomena, ni razgovora. A hoću da kažem nešto drugo. Svi ovi koji trenutno vode Srbiju, to jest imaju poluge vlasti u Srbiju, to su potomci ili bivših komunista ili bivših ljudi koji su imali direktno usmereno nešto protiv srpstva. To su unuci i pravunuci srbomrzitelja. I oni ne mogu da budu bolji, jer njima je u genetskom kodu zapisano da ne vole Srbe i Srbiju i da ne vole pravoslavlje. Da, zdravlje na usta ulazi zaista, da li smo mi prvi na svetu, neki kažu da smo prvi na svetu, a svakako prvi u Evropi, u vezi obolelih od kancera, znači kad su u pitanju oboleli od kancera, da li je to zbog onoga što jedemo? Da, apsolutno. Ja mislim da smo mi prvi u Evropi po obolevanju od kolateralnih karcinoma, to su karcinomi debelog crijeva, želuca i tako. Ja se ne razumem. To je upravo povezano s onim što prolazi od hrane. To je upravo direktno povezano sa hranom. Mi zapravo i ne znamo šta jedemo. Mi jedemo, da se ne ponavljam po hiljaditi put, albanski paradajz, kirgistanski pasulj, meso iz Čilea, iz Argentine, beli luk iz Kine i tako dalje. To je sve posledica, a uzrok je nestanak ljudi sa sela i degradacija seoskog stanovništva. Kada bi se ove silne milijarde koje se ulažu u Expo uložile u srpsku poljoprivredu, od 5 do 10 godina mi bi vratili javni dug Srbije. I to je prosto odraditi. Isto sam govorio, kada bi samo ovo zaparloženo zemljište aktivirali, znači da na njega posadimo neku voćku i da tu voćku preradimo, znači da ne budemo više sirovinska baza Evrope i da ne budemo kanta za otpadke Evrope, već da preradimo u neki poluproizvod ili gotov proizvod i to da izvezemo negde. Pa mi bi znači od 5 do 10 godina javni dug Srbije vratili, to je 100 milijardi dolara mi dugujemo. Možda i više, sada mi tačno ne znamo, nemamo uvid, mi slušamo šta nam se servira. Ali i to da je toliko i da je još 20% više, samo to da uradimo, možemo da vratimo javni dug i da izvedemo ovu Srbiju na pravi put. A šta smo mi uradili? Mi smo ljude sa sela zaposlili ove moderne radne logore, da motaju kablove, da proizvode gume, da prave autoinstalacije ili šta već znam. Dali smo im neke mizerne plate. Kad kažem mizerne plate, to su plate od 500-600 evra, oni imaju tolike plate, da ljudi jedva preživljavaju, oni ne mogu da napreduju, oni samo jednostavno, oni samo žive kao amebe. Znači, živi su, a ništa ne mogu, ni gore, ni dole. Pa evo šta su hteli, hteli su Rio Tinto da otvore rudnik u Jadru, pa će ove seljake koji već rade, imaju znači svoja imanja i da ih zaposle da kopaju rudu. Tako je, pa njima to i jeste cilj. Jeste cilj da se što više ljudi sa sela zaposli, da budemo, što sam malo prije napomenuo, da budemo zavisni od uvoza hrane. Onda mogu potpuno da nas porobe. Onda mogu s nama da rade šta god hoće. Vidite jednu stvar, seljake smo razoružali, nemaju mogućnost da žive. Svi seljaci su u kreditima, u problemima. Imali smo čak i prirodne katastrofe gde ministarstvo uopšte nije pomoglo ljudima na selu. Imali su seljaci mraz, pa grad, pa nezapamćenu sušu i sve
plus svega toga imali su nisku otkupnu cenu jer je tržište potpuno korumpirano. Jednostavno nisu hteli da kupe od srpskog seljaka, već se kupuje isključivo uvozna roba. Vi sada u Beogradu ovde na mnogim mestima nemate uopšte da kupite domaću robu. Sva roba je uvozna, neispitanog kvaliteta i ne znamo uopšte kako je došla u Srbiju. Upravo o tome je pričao Ivan Smajlović, upravo u ovom studiju kod mene, na vašoj stolici je sedeo i to je izašla emisija, ja bih pozvao ljude i da pogleda. Ivan Smajlović, tehnolog, inženjer, kome su opljačkali laboratoriju, blokirali, promenili bravu, izneli opremu vrednu 1.000.000 evra i tako dalje, samo zato što je otkrio rutu od lažnog meda od 7.500 tona, od kojih 200 tona bilo, ili koliko je već završavalo u našoj zemlji, ostalo se prepakivalo lažni med. Pa nas će, Evropska unija da uvede sankcije zbog tog reeksporta. Mi smo šećer, pa šećer kad je izvožen, reeksportovan, tad su htjeli da nam uvedu, da nam ukinu prelevman. Lažna rakija, lažno meso. Kako se pravi lažna rakija, lažno meso? Jer se radi u Surčinu fabrika za izradu štampanog ili veštačkog mesa, tako? Ajde da odemo, mislim, na kojoj adresi je ta fabrika? Mi to moramo da odemo. Biće nama život... I da se napravi tamo protest, nešto. Pazite, zbog ovih mojih stavova i ovog iznošenja činjenica, meni je direktno ugrožen život, ja sam svestan toga, ali ja sam spreman da idem do kraja, jer jednostavno šta oni hoće, čekajte da uprostimo ljudima, oni hoće da to veštačko meso nama sada uvedu u prodavnice, ili genetski modifikovano meso, ili već nije ni bitno kakvo, koje nije normalno. Znači, da degradiraju srpskog seljaka, da devastiraju njegov proizvod, da on jednostavno nema nikakvu vrijednost, a onda da nam plasiraju to na tržište i mi ćemo to da jedemo. Jer zapravo mi ćemo da budemo eksperiment Evrope za hranu. Srbi će prvi da probaju sve nešto, pa onda kako bude. Što se bude pokazalo dobro, to će koristiti ta zapadna Evropa. A što bude loše, to će da bude posledica i većina Srba će verovatno i da strada zbog toga, jer mi smo predviđeni za njih kao zamorčići, a ovi ljudi koji budu stradali od toga bit će kolateralna šteta. Inače, u proceduri je i zakon o službenim kontrolama koji se odnosi suštinski na hranu i o tome je pričao Ivan Smajlović. Ja zaista moram da pozovem još jednom gledalce, zaista je rekao i o stvarima koje je govorio puno više detalja u ovoj emisiji i neke nove detalje, kao što je ovaj zakon, a zakon koji će se verovatno naći uz ovaj budžet u Skupštini da ga provuku. Šta je problem? Problem je što, kaže, te sve službene kontrole, inspekcijske, laboratorijske i ostale, hrane će da se primenjuju samo na domaću robu, a kaže, u obrazloženju za uvoznu, tu preuzimamo rizik. A ko preuzima rizik? Krajnji potrošač. Pa ko? One što jede? Pa krajnji potrošač preuzima rizik. Znači, svesno nas truju. Svesno nam uvoze nešto neispitano i mi to dajemo svojoj deci, svojim roditeljima. Znači, oni nas svesno truju. To je sistematsko ubijanje srpskog naroda. Ljudi, mi moramo da se upasuljimo. Niko ne kontroliše taj uvoz hrane. Ivan Smajlović je odličan. Odličan po pitanju kontrole hrane. Ne odličan. Najbolji na svetu. Najbolji. Pa šta mislite, što su mu zatvorili laboratoriju? Pa njemu su politički zatvorili laboratoriju zato što je dokazao da mi jedemo škart, zato što je dokazao da su Srbi kanta za otpatke. To su namenski uradili tom gospodinu. Vidite jednu stvar. Ko kontroliše opšte uvoz hrane?
Pa ja sam živi primer, ja sam svojim očima video kako se uvozi hrana. Pa doteravaju nam hranu po ceradama u kamionu bez hladnjače. Dolazi iz Albanije na Kosovo, onda kad treba da se uveze dole od ovih s Kosova hrana u Srbiju, onda je Kosovo Srbija, onda nema granice. A kad treba nešto da se iz Srbije izveze dole ka Kosovu, onda je katastrofa. Vidite jednu stvar. Otvoreni Balkan. To je napravljeno da bi se podstakla kosovska i albanska poljoprivreda, a da bi se srpska poljoprivreda sahranila i totalno ubila. Jer mi mi nemamo mehanizme zaštite uopšte. Kod nas uvozi šta god ko stigne. Znači sve što dođe na Kosovo, mi znamo da je dole na Kosovu haos i u Albaniji. To je i bezakonje i sve i svašta, ali smo mi došli u situaciju da smo mi u goroj situaciji. Mi smo u goroj, jer kod nas nema uopšte ispitivanja. Nitko kontroliše, ni taj koji treba da kontroliše, on treba da ima i neko njega da kontroliše. Međutim, mi nemamo ni prvu kariku. Srbija je, što se tiče hrane, doživela poraz. I to bez borbe. Mi smo kapitulirali. SSP sporazum s Evropskom unijom, samo punite u Srbiju sve, a kad treba iz Srbije da se izveze nešto, onda prelemani. Čekajte bre. Pa ovi ratari, oni prodaju pšenicu za 20 dinara. Koliko košta hleb da ga kupite? Hleb košta 80 dinara, je li tako? I to običan hleb, je li tako? On košta 80 dinara, on je pola kilograma. A od kilogram pšenice ima da se napravi kilogram hleba, to je znači 2 vekne. Čekajte, ko zarađuje tu? Koje su to marže? Ko se bogati na grbini srpskog seljaka i na leđima krajnjih potrošača, građanina? Uvoznički lobi. Sad, kad je u pitanju taj uvoznički lobi, evo, režim je kao, evo, uvodimo marže, neće moći. Pa ljudi moji, najvažniji proizvodi su vrlo brzo ponovo poskupili, skuplji nego što su bili. Zašto je to tako? Pa zato što nisu bitne marže prodavca, nego marže najčešće, znači proizvođača ili još češće uvoznika. On kad stavi 100-200%, a ti ga tu ne suzbijaš, šta ti može, šta ovaj može prodavati? Najmanje marže su na zelenim pijacama, one iznose 100%. Srpski seljak, kada proda nešto trgovcu, odmah ide duplo skuplje, to je 100%. Evo, da vam kažem. Krompir se plaća srpskim seljacima 30 dinara, vi ne možete na pijaci da ga kupite ispod 100 dinara. U marketima čak i mnogo, mnogo više. Znači, marža minimalna 100%. Propada seljak, trpi građanin. 5% ljudi u Srbiji zarađuje novac. Ali ne, onda na kraju su krivi prodavci samo, a ne oni koji posreduju između, znači kao uvoznici robe koji su ili sestrinske firme tih supermarketa evropskih. To su ćerke firme zapravo. Ili su firme režimskih tajkuna koji isto su veliki uvoznici. Pa sve su režimski tajkuni. I onda oni zarađuju po 100, 200%, Svi ljudi bliski vlasti su uvoznici hrane. Jer to je tako i napravljeno. Da se oni obogate, da oni imaju dovoljno novca za svoje kampanje, za svoje delovanje, za svoj život, a da ove ostale ljude koji su normalni ljudi, da ih potpuno degradiraju. Tako da, jel vi vidite šta se dešava? Vi u Srbiji imate 90% stanovništva koje živi na rubu egzistencije, imate 10% enormno bogatih ljudi. Pa to nije normalno, mi imamo više milijardera nego Francuska, Nemačka zajedno i Italija. Pa odakle? Kako u jednoj, ajde da kažem u zemlji koja je još uvek u nekoj tranziciji, toliko milijardera ispliva za vrijeme Aleksandra Vučića? Kako? Pa otkud njima taj novac, a ovi drugi ljudi nemaju za normalan život? Pa to je uzeto od tih ljudi. To je jednostavno uzet taj novac od običnih ljudi. Ti ljudi su na neki način opljačkani, ali oni ne mogu, nemaju model da to dokažu, da to prikažu. Jer mi vidimo, ja gledam na selu, evo sudski izvršitelji su se razleteli, to se piše, to se oduzima, oduzimaju se ljudima imanja, traktori, kuće, sve se živo popisuje. Ako je dug 500 dinara za saobraćajnu parking, to izađe na 35-40 hiljada. Halo bre, pa čemu bre to?
Evo jednu stvar da vam kažem. Ako budemo u situaciji bili da budemo u nekom narednom periodu na vlasti, ti izvršitelji prvi mora da nestanu. Znači, znači izvršitelji mora potpuno da nestanu. To mora se pohapsi da se jednostavno dokaže kako su oni stekli novac. Oni su od naroda uzeli novac. To ne mora da se vrati narodu što je uzeto. Kada govorimo o uvozničkom lobiju, za koji čitamo Ministarstvo poljoprivrede, bukvalno, znači, držim leđa, a jedemo najskuplju, a najgore splačine, najskuplju hranu, koja je najgore splačine i štetna, da li, osim za korupciju, kad im se bude sudilo, da li će morati da odgovaraju i za zločin protiv čovečnosti, a za to nema pomilovanja? Pa oni mora da odgovaraju za zločin protiv čovečnosti, jer oni su Srbe stavili kao zamorčiće. Pa, ljudi, nije to samo Ministarstvo poljoprivrede, to je glavno Ministarstvo trgovine i Ministarstvo poljoprivrede je podizvođač. Ono uništava srpsko selo, a Ministarstvo trgovine ubacuje tu hranu. Oni rade, to je sprega mafije i kriminala. Znači, ovi uvoze, a ovi ubijaju. I onda tako redom, dok se dođe do situacije da oni mogu da uzmu iz svega toga profit, novac. A ako god drugačije misli, ili drugačije kaže, ili bilo šta drugačije uradi, taj je neprijatelj, taj je blokader, taj je loš čovek, taj je kriminalac, a u stvari su oni sve to. Evo, vi imamo jedan primer, sad ću da se veže. Oni su ušli u sve pore društva, ne samo u selu, ušli su u crkvu. Evo vidimo progon vladike Justina Žičkog. On je stao uz narod. Crkva je i moja, i vaša, i svačija. Tu ne sme da bude podela. Crkva nije politička partija, nije zemljoradnička zadruga. Znači, a oni su ušli u srž i u crkvu, jer su se uplašili crnogorskog scenarija, da će da se pokrenu litije i da će narod da izađe na ulice. Ali nisu predvideli da će da se dese studentski protesti, jer to im je promaklo, podvuklo se ispod radara i studenti su napravili jednu sad stvar veoma dobru i ništa više da ne urade, oni su oslobodili narod od straha i otvorili oči da narod vidi šta se dešava. Znači, oni ništa više da ne urade, oni su dovoljno uradili. Sad je na nama da krenemo u tu borbu i da krenemo u razvlašćivanje ove mafije. Jeste, govorili smo i o tom SSP-u koji je naneo nenadoknadivu štetu Srbiji, taj sporazum stabilizacije pridruživanja, znači da se uvozi bez carine, na tu carinu ide i porez, tako da Srbija nema prihode od toga što uvozi iz Evropske unije. Osim što prodavac to proda, pa onda uzme na tome PDV. Tako je. Međutim, oni opet se vraćam na to što je Ivan Smajlović govorio, a to je da postoje mehanizmi. Čak i sa tim sporazumom postoje mehanizmi, a to je ono što Evropska unija nama radi, a to je da uvodi antidumping mere za robu iz Srbije. Ako je prejeftina roba iz Srbije, oni će da kažu, aha, ne, moramo antidumping da stavimo, ne može to tako. Ali mi to ne radimo njima, antidumping. Znači, nego uvozi se po dumping cenama i uništava našeg seljaka. A znate zbog čega? Zato što smo mi kolonija, zato što mi nemamo vlast i zato što nismo samostalni. Jednostavno, oni rade s nama šta hoće. Mi nemamo pravo da uvezemo, da stavimo prelemane na njihovu robu ili antidumping, kako već. A imamo pravo, ali ne smemo, izgleda. Pa ne smemo. Nije da ne smemo, nego nije u interesu uvoznika. Onda ne može da se raširi 100%, 200%. Tako je, a ti uvoznici su direktno vezani sa vlasti i oni direktno finansiraju kampanje ove vlasti i onda je to jedan začarani krug u kome se mi nalazimo, a tu samo trpi običan čovek, seljak, radnik, privrednik.
tako dalje. Znači oni tu uopšte ne trpe, jer njima nije uopšte bitno kako će neki dole seljak u Doljevcu ili u Topoli kod mene ili u Bačkoj gore da preživi i kako će da obnovi proizvodnju, jer njima je to zanemarljivo. Njima je u interesu da on nestane. Nije njima u interesu da se pomogne seljacima, već da se seljaci degradiraju da bi bili jeftina radna snaga u nekoj firmi koja dođe iz Evropske unije. Da, je li sramota danas biti seljak? Za mene ne. Ali je prošla konotacija kroz narod. Kada hoćeš nekoga da uvrediš, ti mu kažeš seljačino jedna. To je znači postalo nešto pogrdno, nešto ružno. Čekajte, pa i mi seljaci se kupamo. Da. Jel tako? Pa evo, vi ste završili fakultet. Pa to uopšte nije merilo. Pa sve je bitno. Ma uopšte nije. Pazite, da vam kažem samo jednu stvar. Nas su profesori, doktori, akademici i doveli u ovu situaciju gde smo sada. Dok su seljaci vodili ovu državu, ova država je se širila. Kad su seljaci nestali iz političke scene države, onda je ta država počela da se naglo smanjuje. I evo vidimo za 50 godina šta se napravilo od naše države. Sveli smo se na beogradski pašaluk, a taj pašaluk se sveo na ćaci pašaluk. Ali, hoće li, ako nije Srbija poljoprivredna zemlja, a trenutno nije, mislim, Holandija nas tuče za 100 puta, mislim. Tuče nas Slovenija, koja je 10 puta, ima manje površina i više. Ima samo planine, mislim. Kakvih 10 puta ima, ona ima 150.000 hektara obradivog zemljišta, a mi imamo skoro 400.000 hektara za parložno. Mislim, to je, uopšte nije za poređenje. Srbija jeste bila i bit će poljoprivredna zemlja i zemlja koja je bila lider u proizvodnji hrane u regionu. Nesavesna vlast trenutna je degradirala selo i gurnula ga u stranu. Ali ja se nadam da ćemo mi to u bliskoj budućnosti da ispravimo i da vratimo selo i Srbiju tamo gde ona pripada. Gde oni pripadaju. Ne znam šta da kažemo, da li je uopšte Srbija kao republika neko normalno građansko odgovorno društvo ili je jedna Kolumbija, jedan narkokartel ili jedan kolonija rudarska? Trenutno smo, ajde da kažem da još uvek nismo rudarska kolonija, ali da se dobro radi na tome da budemo. Zato se nadam da ćemo mi u bliskoj budućnosti da te ugovore proglasimo ništavnim i da jednostavno oslobodimo ovu zemlju od napada tih multinacionalnih kompanija koje su bacile šapu na ovu našu lepu Srbiju. Recite. Pa ne, nešto sam drugo, ali završite ovo pa ćemo preći na sledeće pitanje. Da vam kažem nešto, mi moramo da se izborimo da ne budemo rudarska kolonija. Na koji ćemo to način uraditi, više nije upitno. Bitno je da to moramo da uradimo. Jer mnogo je bolje da proizvodimo i da izvozimo hranu, nego da radimo, da budemo rudnici i da budemo počinjeni za rudnu rentu od 3% i to kad se sve odbije dobijemo 1,5%. A ako pak treba da se nešto rudari u ovoj zemlji, to mogu da radi isključivo Srbi i niko više. Imamo mi dovoljno pametnih i eksperata i ljudi koji se bave tim stvarima i nešto što je potrebno za ovu našu lepu malu zemlju, to verovatno ne može mnogo ni da utiče na prirodnu simbiozu, tako da ako nam nešto treba, to će biti za naše potrebe i isključivo će raditi naši ljudi. Ali smatram da ćemo i to u značajnoj meri smanjiti, jer ipak je bolje da prepišemo tu jednu dobru stvar od zapada, da kupimo negde na strani, a da ovo naše sačuvamo. Upravo sam tražio podatak tačno da bi znao, pošto imamo, jedni smo od najskupljih zemalja po pitanju cene dizela, što je veoma bitno za poljoprivredu, a subvencije su nikakve. I evo našao sam podatak, ovo je sajt koji ažurira jednom nedeljno podatke. Trenutno smo 12. najskuplja zemlja sveta po dizelu, po ceni dizela. Dakle, ja sam znao da smo uvek oko 15. mesta i pogledam povremeno i 13. je bilo neko najviše. Sad je 12. najskuplja zemlja. Evo vidite ovako. Ja sam imao juče uključenje na Happy televiziju.
uživo. Pre mene je govorio naš biznismen u Americi Goran Petković, koji je izneo podatak da je trenutno poskupeo dizel u Americi i da sada košta, preračunato u naš novac, 70 dinara po litru. A kod nas je preko 200 dinara. Pa sad vi vidite, recimo, koji je odnos Srbije i Amerike, da u Americi bude 70% jeftiniji dizel nego u Srbiji. Ne znam, u svakom slučaju, ako je poskupeo tamo, poskupeo i kod nas još mnogo više. Evo vidite, znači, u Americi je 70 dinara litar dizela, u Srbiji 210. Evo, da vidimo da li se to tako poklapa na ovome sajtu. U Srbiji, ovde je čak i 201, sad koja vrsta dizela je tu. Čak je 201, sa 201 smo 12. najskuplji. Da, to je ovaj običan, a ovaj sa aditivima je 210. Kažem, sa 201, a ne, zamislite sa 210, ali sa 201 smo... Sad vidite, kako jedan srpski poljoprivrednik može da bude konkurentan u proizvodnji hrane kada plaća dizel među najskupljima u svetu, kada plaća repromaterijal skuplji nego u Italiji i Holandiji, koji su lideri što se tiče poljoprivredne proizvodnje, kada plaća veštačko đubrivo najskuplje na svetu i da ne nabrajam dalje. Kako mi onda da budemo konkurentni? To se namenski urušava srpski agrar. Jer kaže jedna stvar, agrokultura, mi smo izgubili tu agrokulturu. Mi smo postali agronekulturni, jer mi pravimo medveđu uslugu našem seljaku, mi se iživljavamo na srpskim seljakom. Da li Marijana Rističevića smatrate srpskim seljakom? Ma daj. Ili Paorom. Mislim, on nije ni vredan pomena kao ni Ana Brnabić, koju sam malo pre pomenuo. Pa oni su ljudi koji su upropastili ovu Srbiju, a on ih upropastio srpsko selo. Ono od srpskog sela samo ima naziv partije, Narodna seljačka stranka ili kako se već zove. Znači, on je samo tu floskulu upotrebio, seljačka i ništa drugo. Mislim, to ne bi komentarisao uopšte o Marijanu Rističeviću, o Dejanu Bulatoviću i o tim grobarima srpskog sela i srpske poljoprivrede, tako da su oni potpuno razorili srpsko selo, ali su se dobro obogatili, to moramo da naznačimo. Znači, moramo da naznačimo da su oni imali taj dobar lični interes i da su oni zloupotrebili srpsko selo kako bi imali ličnu korist. A dobro, kakva treba da nam bude država, treba da pitamo penzionere ili studente? Pa to vam je isto kao kada me pitate da li se odlučujem za oca ili za sina. Naravno za sina. On je mlađi, on je budućnost. Čekajte, ako je neko završio radni vek, ne kažem ja da on treba da bude degradiran, daleko od toga, ali smatram da mlade treba pitati nešto, treba spojiti mladost i iskustvo. Treba uzeti nešto i od penzionera, naravno. Nešto što je dobro, što je ranije dobro rađeno, ali to treba primeniti u budućnosti. Mi smo sve što je bilo loše sa zapada pokupili, a sve što je bilo dobro odbacili. Isto smo uradili to i na istoku. Sve što je bilo loše, mi smo prihvatili. Znači, jednostavno, mi moramo da imamo neku okosnicu tih, hajde da kažem, starijih ljudi, koji će savetodavno da deluju na ove mlade, a ovi mladi energični da povedu ovu državu u jednom novom i budućem smeru. Zato mi iz Pokreta poljoprivrednika i zagovaramo tu personalnu odgovornost u političkim partijama. Zato smo mi tražili da svako ko hoće da bude narodni poslanik, opštinski odbornik, da priloži hipoteku i ličnu menicu, da jednostavno garantuje da neće da izda neku ideju i da garantuje onim što ima. Sad ako će neko to da mu isplati, mislim, ne možemo na to da delujemo. Ako će neko da mu plati to što ima ako izda, mi to ne možemo da delujemo, mi nemamo taj novac. Ali jednostavno, hoćemo da budemo sigurni da su ljudi koji su oko nas okupljeni ili mi oko kojih se okupljamo, da imamo neku odgovornost, a ne da bude sve rekla kazala. Nego da imamo nešto opipljivo. Znači, potpišeš lično, hoćeš da budeš narodni poslanik? Hoću. Potpišeš ličnu menicu i hipotekarnu izjavu na tvoju imovinu. Pa ti majstore izdaj.
Ako hoćeš da izgubiš očevinu, dedovinu, znači moramo da te vežemo nečim da jednostavno ti sutra mi imamo sad slučaj, evo imamo zavetnike slučaj, daj ovako pa onako, pa imamo slučaj, evo u pokretu Mi snaga naroda, ovamo kod Nestorovića, odvoje se od Nestorovića pa pređu pa degradiraju Nestorovića, pa on je ovakav, onakav, u stvari oni su takvi, jer oni su izdali ideju. O tome se najviše radi. Čovek mora da se veže za nešto, a mi kakvi smo, mi moramo da se vezujemo financijski, otprilike kakvo je vreme došlo, jer više reč ne važi. Na selu još uvek važi kod pojedinih domaćina i ljudi reč, kažu voz se vezuje za rogove, a čovek za reč, sada smo mi to izgubili, jer to smo, opet je taj narativ došao sa zapada, da reč ne vredi ništa, a dokle god smo imali reč, mi smo i bili država. Ovako smo banana republika postali sa ovom vlasti. Vi imate saradnju sa Nestorovićevim pokretom i Snaga naroda. Tako je, pokret. Kakvi su sad poslednji dogovori? A vidite ovako, pokret poljoprivrednika Srbije napravio je koalicijni sporazum sa pokretom Mi snaga naroda, dr. Branimir Nestorović. Mi smo njih prepoznali kao jedine patriote na političkoj sceni i jedine ljude koji su nacionalisti, koji vole Srbiju, suverenisti. Mi nismo imali drugih opcija, oni su jedina opcija koja su bila, imalo je tu pojedinaca naravno. Zato mi radimo na tome da dr. Nestorović bude okosnica okupljanja te desne strane u Srbiji, te srpske desnice, tog patriotskog bloka koji će da proba da uradi, što reče profesor Pavićević, udar na Vučića s desna. Upravo to mi pokušavamo, da okupimo srpsku desnicu, da okupimo to što je preostalo patriota u Srbiji, a ima ih dosta, hvala Bogu. Seljaci su svi desničari, patriote, rodoljubi. Mi gledamo da se okupimo i da probamo da izvedemo Srbiju na jedan pravi put na kojem je i bila, a ne više da ide stramputicom i po nekom čambolju tamo i da nas svi provlače i da svi gledaju da se okoriste o Srbiju. Jednostavno gledamo da krenemo jednim pravim putem kojim smo išli pre ovih, da ne kažem izdajnika, ali su izdajnici. Najčešći problem kontrolora je po selima, gde SNS ima svoje kontrolore i ove satelitske kontrolore, a gde opozicija praktično ih nema. Hoćete li vi moći kao pokret poljoprivrednika da organizujete, hoće li seljaci da budu kontrolori za opoziciju i konkretno vi ćete biti verovatno u koaliciji sa Nestorovićevim pokretom, ali ukupno gledano za opoziciju. Ne samo sa Nestorovićevim pokretom. Doktor Nestorović pokušava da okupi sve pojedince, sve pokrete, sve političke opcije koje su patriotske, da priđu uz njega i da se napravi jedna široka lepeza tog desnog patriotskog bloka. Mi radimo prvenstveno na tome. Što ste me pitali za kontrolore na selima, to je vrlo teško uraditi, jer obično mi smo imali slučaj recimo na lokalnim izborima u Zaječaru gde nam je naš kontrolor priznao da je dobio 150 evra da ode kući da bi oni popunili zapisnik. I čekajte, i to tako prolazi, nema krivične prijave, nema ništa? Nema ništa. Nema, nažalost, ništa. A priznao je? Priznao je krivično delo? Priznao čovek da je uzeo novac da ide kući. Tako, znači, tim rečima, na osnovu čega da ga terete? Na osnovu njegove izjave, priznanje. Pa zato trebaju kamere. Kako bi on otišao kući, a da to ne bude zabeleženo na kameru? Tako je. Pa mi smo i zagovornici toga. Svako biračko mesto treba da ima kameru, da se vidi ko ulazi, ko izlazi. Pogotovo na selima je to jako bitno. Sela su u Srbiji mala. Svi se stanovnici međusobno poznaju u jednom selu. Znači, rijetka su sela gde ljudi se ne poznaju. Mnogo rijetka. Čak mislim i da ih nema. Mnogo je bitno, prvenstveno u selima i u varošicama malim, ugraditi kameru gde se ljudi poznaju. Onda kad dođe neko sa strane, što smo ovo videli, da dolaze ljudi iz Bosne, iz Hrvatske i sa Kosova da glasaju ovde, a nemaju srpsko državljanstvo, kad onaj pita tamo, alo, odakle si ti, gde živiš, kod koga si prijavljen? Pa onda pitaš čoveka, da li je taj čovjek prijavljen kod tebe?
To je vrlo prosto raditi. To ova vlast neće da dozvoli iz razloga što se plaši, jer oni znaju da ne mogu legalno dobiti izbore. Oni moraju da urade mahinacije i malverzacije. Pazite, ako već imate materijalni dokaz da je čovek ušao ili nije ušao, to je već nešto drugo. Zato oni neće to da prihvate, jer imaju mogućnost da ne prihvate, a mi njih moramo na neki način i da prisilimo da to prihvate, jer to nije u našem interesu. Nije sad stvar da mi dođemo na vlast kalif posle kalifa. To nije bitno. Bitno je da se sprovede volja naroda i da se sprovede volja kakva zaista jeste, šta narod zaista hoće da se vidi, a ne da čovek vlada 12-13 godina sa 20% ljudi koji ga podržavaju, a onih 80% ko šiša. Ne može tako, nego jednostavno treba uvesti i treba uraditi i te softverske provere, jer oni i putem softvera kradu izbore, krade se i ovako i onako i ucenjeni su ljudi i ide se po kućama i nose se paketi i daje se novac. Primer u Kosjeriću. Tamo se nije žalio novac. Ali čiji je to novac? To je naš novac. Oni su naš novac dali da bi ostali na vlasti. Pa to nije normalno. To nije jednostavno normalno. Oni su, da, usvojili taj zakon o biračkim spiskovima gde je Marta Kos. Bravo, odlično, usvojili ste zakon. Marta Kos, bre, da si ti normalna žena. Oni su usvojili zakon da jedinstveni matični broj građana ne bude vidljiv Republičkoj izbornoj komisiji, a to znači, pomenuli ste, jedan običan softver koji može da proverava da li ima duplikata jedinstvenog matičnog broja, da li je neko upisan na više mesta. Jedan mali, obični softver koji će da nađe podudaranja po jedinstvenom matičnom broju. Ali bitno, kada opozicione liste predaju svoje liste na lokalu, na republici, onda može softver da prepozna matične brojeve i da vidi da li ima duplikat u nekom selu koje ima 70 ljudi. Onda može, ali kad treba za njih, onda ne može. Eto. To je problem. A drugo, evo recimo u Zaječaru, skoro izbori. 3-4 biračka spiska bacaju po kontejnerima, svi živi, sve znaju i ko je i šta je i znači to je prosto nedopustivo u jednom savremenom društvu i u ovoj eri ovakve IT tehnike i tehnologije. Da, ovde je bilo da Milovan Drecun i Baki Anđelković. Dakle, iz SNS-a Baki Anđelković je bio i u SPS-u, sad je u SNS-u. Komentarišu nepravilnosti na izborima u Albaniji, koji su snimljani na kameri. Pa zato i služe kamere. Oni komentarišu kao, jao, evo vidite, smešni su im, vidite kako je to krađa, oni pričaju o nama, a vidite ovo. Pa da, zato su i uvedene kamere. Da se vidi i da to može da se ulože žalbe i prigovor i da se to i da prestanu sa takve. Čekajte, jel vi mislite... Dođu, sugerišu im za koga za Jer vi mislite da oni to ne znaju? Pa znaju oni to, ali neće da primene. Pa oni kritikuju to, znači kao nešto što se vidi, jer zapravo ne treba da se vidi. Zato i ne trebaju kamere. To njima ne trebaju, jer pazite, jednu stvar ću da vam kažem. Mi vidimo 90. godina. Sad se to sve stvorilo u ovaj SNS, sve se to sklopilo. Tu je sad i Šešelj, i Vuk Drašković, i demokrate, i 70% demokratske stranke ušlo u SNS, i SPS. Znači, svi su tu. Znači, jedni te isti ljudi koji se ponavljaju iz godine u godinu, sad postalo to iz decenije u deceniju, sad im ni to nije bilo dovoljno, sad su svoju decu ubacili. Sada je postala politika rojalistički sistem, sa oca na sina pa na unuka. Evo imamo Krkobabić već 3 generacije, ljudi se bave politikom i non stop su u vlasti. Evo imamo Šešelj, njegov sin, pa evo Milošević je unuk, pa tako dalje i tako dalje.
To bre, ljudi, mora se promeniti. Treba ograničiti prvenstveno. Možeš da budeš poslanik u 2 mandata i to je to. Mora da dođe neko drugi. Niko nema pravo i polaže pravo da ceo život bude političar. Nije politika biznis. Kako ćemo popraviti demografiju, a pre svega kako ćemo zadržati mlade u zemlji, da li tako što ćemo ih ponižavati i tražiti im da budu ćaci, da sede tamo u ćacilendu ili da podržavaju vlast, da glasaju za vlast, ako žele posao? Da li je to način da se omladina zadrži u zemlji? Vidite, ja ću sada da kažem jednu stvar što se tiče mladih na selu. To je najveći problem srpskog sela. To će se preslika i u gradove vrlo brzo, nije još tako drastično preslikano, ali će se vrlo brzo preslikati, jer iz gradova više nemaju gde da odu, pošto sa sela idu u gradove, iz gradova će da beže u inostranstvo. Tako da ćemo onda da ostanemo još u većim problemima, ostaćemo bez stanovništva, ali već ostajemo. Na selu mladih gotovo da nema. Sela se polako gase. Mladi nemaju sigurnost na selu, nikako. Mladima na selu ništa nije obezbeđeno. Znači, apsolutno mladi na selu su prepušteni sami sebi i oni vide da ne mogu da žive od poljoprivrede i onda se oni sele u gradove. U gradovima deca sa sela odmah ih pokupe da rade u ovim niskobudžetnim firmama, što ja kažem moderni radni logori, rade 70-80 hiljada, to su vredna deca, poštena, naučena da rade, nisu sklona kriminalu i tako dalje, onda se ona prva pokupe. Onda ih vežeš tamo u toj firmi za nekih 600 evra, onda mu daš kredit 200 evra i on živi sa 400 evra. Dalje, mladi na selu vide kako žive stari na selu. Poljoprivredna penzija je 20.000 dinara. Da li vi mislite da jedan čovjek može sa 170 evra da živi mesec dana, koji kupuje i lekove, i malo dotira za hranu, i za odeću, obuću, ličnu higijenu? Da li vi mislite? Zato oni i vladaju. Iz tog razloga što oni dođu pa daju onom mučeniku koji ima 170 evra penziju, daju mu 100-200 evra, kaže glasaj, a to za njih nisu nikakve pare, njih pare nisu koštale ništa. Oni mu daju, oni glasa i potpiše robstvo još 4 godine, ali ne za sebe, već i za svoje decu, za svoje unuke, praunuke, već nije ni bitno. Zato sam malo pre i rekao da se uvek odlučujem za mlade, a ne za stare. Jer oni su ucenjeni. A isto sada, vidite drugu stvar, niko na selo nije došao i ponudio mladima da naprave svoje organizacije, da krenu neki svoj agrobiznis na selu, da krenu nešto da prerađuju od toga što proizvode. Zato mi zagovaramo iz Pokreta poljoprivrednika reformu Zadružnog saveza, da ujedinimo te mlade koji su još preostali, da ih sačuvamo, jer njih ima jako malo, da sačuvamo to malo, da imamo neku iskru nade, da ih objedinimo i da im pružimo mogućnost da počnu da se bave nečim konkretnim, nešto da prerade, to nešto da prodaju i od toga da imaju sigurnost da žive. Moramo mladima da obezbedimo sigurnost da bi opstali. Što se tiče pak mladih u gradu, mladi u gradu su u malo boljem položaju. Imaju, sve im je dostupno, sve im je na dohvat ruke za razliku od onih na selu. Ali su toliko i oni degradirani, jer unosi se, znači preokupirani su, telefoni su preokupirali informacije, internet, sve ide brzo informacija, mladi nemaju dovoljno kvalitetan život. Šta znači život? Život znači da on ostavi potomstvo neko za sobom. Mi imamo slučaj da se ovde kod nas žene u 35-40 godina, devojke se udaju 37-8 godina, to je sada postao narativ, i jednostavno onda rode jedno dete ili nijedno, jure karijeru i mi se polako osipamo. Nema dece. Pa ne samo to, kad mladi ode u inostranstvo, on tamo stvara porodicu ili odvuče tamo mladu porodicu. Upravo sam, to je moje sledeće da kažem. Onda vidi da tu nema prosperiteta. Onda ide u inostranstvo, u neku bolje sređenu i organizovanu državu, koja ima normalnu vlast, a ne korumpiranu i kriminalnu.
I onda on tamo zasnuje porodicu. I ta deca možda dođu neki put u Srbiju u toku leta na odmor, a možda i ne. A već njihova deca, ona ne znaju ni da postoji Srbija. Ma da, neće ni da igraju za reprezentaciju ako uspeju negde nego, pa igram ja za Nemačku, igram tako za... je. Nemačku. Jer je prošla konotacija, kao što ova vlast radi sa selom, da je selo prljavo i loše, tako će da prođe i da je Srbija prljava i loša, jer to jedno s drugim ide. Da, ali nije baš da ništa ne rade, vidite, nije da ništa ne rade za selo. A šta je sa autoputem kroz oranice i kroz vinograde? Mislim, možete lepo da izađete traktorom i kombajnom na autoput, a da, zabranjeno je na autoput traktorima i kombajnom. Pa vidite, oni kako rade, mi ćemo uskoro izađemo na autoput s traktorom, samo oni nisu ni svesni toga da ćemo mi ubrzo biti na autoputu s traktorima. Ali samo ne da radimo, nego da dođemo... Izorate... Ne, da dođemo ispred Ćaćilanda s traktorima. Ali dobro, to nije tema ovog puta. Nama svakog dana asfaltiraju po neki hektar vinograda, voćnjaka, prve klase zemljišta, oranica, a to sve u sklopu, što ste malo pre pomenuli, tih rudarskih kolonija. Gde god je zamišljen neki rudnik, to ljudi, recimo, treba da isprate. Gde god je zamišljen, gde god je neko dolazio da vrši neka ispitivanja, istraživanja, tu se zapravo sada ništa ne radi, tu se ćuti. Tu se sad radi putna infrastruktura. Jer oni sad su provalili da narod odmah se tu buni, nego oni šta tu rade? Oni sad pravo radi putnu infrastrukturu, da može tu lepo da se priđe, da se dođe, da se sve to organizuje. Onda počnu, polako idu gde su staračka domaćinstva, pa kupuju zemljište, pa kupuju kuće i ostalo, i to se prevodi sve na jednog čoveka. I onda u jednom momentu kaže, evo došao je BlackRock, uzimam primer, i kaže, kupuje ovde da se otvara rudnik. Evo, kupio je to, evo ima infrastruktura, i onda faktički naterava stanovništvo da vrši migraciju, da se pomera, da se seli. Međutim, to je već prepoznata priča i njihova šema i smatram da to više uopšte neće nigde proći. Evo, mi se, što kaže, baš zalažemo oko toga, mi pravimo studiju, da li su nama zapravo zaista potrebni neki putevi koji se rade. Zbog čega se rade? Mi moramo da vidimo šta se valja iza brega, jer ne možemo da vidimo... U gradnje, a ne zbog gradnje. To što se rade u gradnje, to nije upitno. Oni to rade u gradnji i gde se ovo sve ne radi oko rudnika. To su malverzacije. Mi imamo najskuplju izgradnju autoputa u Evropi. Znači, to su milijarde i milijarde se tu ukradu, operu, a recimo još pojedini ljudi idu po makadamu. I to je nažalost tako i to je tačno. Nama trebaju seoski i magistralni putevi, a ne autoputevi kroz selo. Evo vidite, ja do svoje kuće dolazim makadamom još uvijek. Ja lično dolazim makadamom, jer sam protivnik vlasti i nisu hteli da mi urade asfaltni put od dužine od 100 metara. Nije sporno, nisam im ni tražio. Trebali bi. Jer ima tu još porodica. Ja sam samo tu pojedinac. Ali nisam tražio. I nikada neću da kleknem da ih molim, odmah da vam kažem. Znači, nikada. Oni to neće da dožive. Svako poljoprivredno gazdinstvo treba da ima prilaz do svoje kuće. Bilo da je ono na Peštaru, na Zlatiboru, u Šumadiji, u Vojvodini, u Banatu, nije više ni bitno gde, ono treba da ima prilaz domaćinstva. Mi treba da... Pa čekajte, mi imamo sada agrarni budžet za celu Srbiju €1 milijardu. Od toga se polovina ukrade. Bukvalno se ukrade. Znači, 500 miliona evra ide za celu Srbiju za proizvodnju hrane i to se ulaže u neke, ajde da kažem, totalno nebitne stvari. Treba biti konkretan, treba uraditi pravu stvar, treba omogućiti nešto da ljudi krenu u neku proizvodnju, da više ovi ne prodaju žito, da ne prodajemo brašno. Što mi je prodajemo žito? Možda mi je prodajemo brašno. Jedna prosta stvar, na primjer. To samo treba da se samelje. Znači, to je vrlo lak proces. Znači, treba sameljemo i da dobijemo duplo veću cenu.
Zašto nas ograničavaju da mi to radimo? Zašto, recimo, poljoprivrednike su ucenili? Evo, ove godine se baca tone i tone grožđa. A mi jedemo grčko i albansko i kosovsko i šta već za italijansko. I kaže, širimo vinski turizam. Pa čime ga širimo? Sa albanskim grožđem. Daj da se ljudima omogući da krenu nekim mikrobiznis, bar mikro, ne mora da bude mini, da krene mikro na selu, da čovek ima, da proizvede znači, jednu teglu ajvara i da može da kontinuirano to proizvodi, da može da živi od toga. Da mu obezbedimo tu sigurnost čoveku. A ne ovako, mi smo najveći proizvođači sirovine. Niko više ne izvozi sirovinu od nas, a nemamo ništa. Goli smo ko puška. Sve nam prodali i uništili. Od fabrika mašina, preko fabrike traktora, kombajna, preko instituta, preko poljoprivrednih dobra, preko zadruga, pa prodata zgrada Zadružnog saveza Srbije tu u Beogradu. To niko ne zna. Niko ne zna, ne zna niko je kupac. To se ne zna. Znači, prodata zgrada. Znači, sve su isprodavali i prodali zgradu. Znači, došlo, udarili smo u panj. Sad treba sve to ponovo pokrenuti. E sad, mi imamo ideju kako to možemo da uradimo sve. Ali nemamo mogućnost. A da bi dobili tu mogućnost, moramo da budemo deo nekog sistema koji će da pokrene sve to. Koji će da ima sluha i da kaže, alo bre, ljudi, ovo nam selo treba, oni ljudi proizvode hranu za nas. Mi u toj hrani vidimo prosperitet. Holandija izveze 100 miliona evra hrane za godinu. Za godinu. A mi toliko dugujemo. Ma evo bre, cveće oni proizvode. I mi možemo proizvoditi. Pa možemo da proizvode cveće, pa Rusija bi progutala sve to cveće. Oni poklanjaju svake nedelje supruzi devojci cveće. Nema šta. Neverovatna stvar. Mi smo takvo podneblje da ne postoji stvar koju mi ne možemo da proizvedemo. Mi nemamo opšte strukovnih problema. Mi imamo pametne ljude. Mi imamo radne ljude, vrijedne ljude, ali mi imamo politički problem gde nam ne daju da radimo. Nas jednostavno uništavaju sistematski, ne daju nam da radimo, da proizvodimo, da prerađujemo. To je najveći problem. Nama ne daju da preradimo ništa. Jer ovde se sve svelo na trgovinu, a ta trgovina, mi smo se sveli na jednu piljarnicu veliku. Kupi u Bosni, uvezi u Srbiju, prelepi etiketice kao srpsko, prodaj Romunima. Kupi u Romuniji, predeklariši kao srpsko, prodaj Hrvatima. Mi smo protočni bojler, a u tom protočnom bojleru samo 5% ljudi zarađuje, a 95% ljudi trpi. To je to. Došli smo i do kraja ove emisije. Nadamo se da će nam biti bolje, da ćemo pobediti, da ovo režimu zaista vidimo poslednje trzaje. Poslednje trzaje, zaista. Hvala na gostovanju, Aleksandre, gledat ćemo se ponovo, sigurno. Hvala vama na pozivu i nadam se da ćemo uskoro da se vidimo na nekoj nacionalnoj frekvenciji, da ne idemo ovako po podcastima i po stanovima, već da budemo vidni, da bi svi ljudi videli ovo što ja i ti pričamo i ljudi slični nama. Hvala vam još jednom. Hvala. Naš gost je bio Aleksandar Glišić, ja sam Nikša Bulatović, gledali ste još jednu emisiju na kanalu Pravi odgovor. Ko nije zapratio, preporučujemo mu da to uradi, mislim ništa ne košta, klik ispod videa za praćenje, a time pomažete ovu borbu za bolju Srbiju, za bolju hranu, za bolje sutra, za kvalitetniji i jeftinije život u Srbiji, a bolji standard. U svakom slučaju, hvala svima koji već prate, hvala članovima kanala i svima koji nas gledaju i vidimo se uskoro.